Počinjem ja sa, gost moj kaže, interesantnim pitanjima. Kako žena dozvoli svom mužu da 43 dana bude na putu i da prođe 16.000 km do Vladivostoka? Nišli u Predraga Perunovića, pratili smo prethodnih 40 dana. On je posle ovog dugog i napornog putešetija konačno u Nišu. Motor je tamo negde, stići će za neko vreme. Ali ono što danas jeste vest, svakako jeste ovo njegovo putešetvije i on već ima zakazan prijem u gradskoj kući u 11 sati, ali mi smo sve to preduhitrili i pričamo danas na tu temu. Pre svega, dobro ti nama došao, Predraže. Hvala. Zdrav, živ, i to je ono najbitnije. Da li su ovakva pitanja? Kako ti je žena dozvolila? Šta ti je to trebalo? Gde ti zapravo radiš? I sada je puno interesovanje oko tvog poziva, života, otkud motiv. Pa jeste. Od čega ćemo da počnu? To je malo drugačija priča nego u poređenju sa svakodnevnicom i ljudima koji nas okružuju. Ja u stvari, hajde da počnemo od toga šta sam i čime se bavim. Ja sam u stvari diplomirani ekonomista i krenuo sam nekim malo drugačijim putem. Prvo sam radio u banci, pa sam onda video da je to jedan ipak stereotip i da teško da se neke kreativne previše stvari dešavaju u tom okruženju. Naprimer, 16 km. Da, i onda sam se opredelio da se bavim nečim drugim. Pa sam otišao na jednu humanitarnu i razvojnu stranu i zaposlio se za Ujedinjene nacije. Radio nekoliko godina u zemlji, a onda se otisnuo u svet i u inostranstvo. Pa sam obišao neke, ne znam koliko, popularne destinacije i zemlje kao što su Afganistan, Indonezija, Istočni Timor, i radio prošle godine u Tunisu za UN Libiju. Tako da ceo, u principu, moj životni pravac je ovako malo avanturistički, a evo ovo i povod da razgovaram o ovom zadnjem što se dogodilo, to je to putovanje od našeg Niša pa do dalekog Vladivostoka. Osim što je to bila regionalna i naša niška vest na koju smo mi bili ponosni, mnogi nacionalni mediji preneli su ovu vest, svi su čestitali i svi su se pitali otkud motiv. Kako se čovek odluči na sav taj stres, napor, ti si većinu dana bio potpuno sam, negde i u pustinji, i sneg, led, i zašto to sve jeste potrebno čoveku? Pa jeste. Neki komentari su ili da mora čovek da bude lud da bi tako nešto uradio ili neverovatno hrabar. Pa ja bih rekao da je kombinacija jednog i drugog pomalo. Glavni motiv za tako nešto jeste, u stvari, se dešava opet kao posljedica mog prethodnog života i destinacija gde sam se bavio svojom profesijom, a to je pre svega Afganistan. U tom okruženju gde sam radio od 2009. do 2013. znači 4 godine, nisam imao previše slobode i u principu sam bio veoma ograničeno kretanja, bez pogleda iz kampa gde sam živeo, i sigurno da je to ostavilo određene posljedice. Hvala Bogu, ništa tragično, ali eto, taj na neki način gubitak slobode je rezultirao time da ja poželim da idem na neka tako malo drugačija putovanja motorom. Zašto motorom? Pa zato što je on sredstvo koje vam pruža mogućnost da ste u direktnom kontaktu sa prirodom, sa prostranstvima, niste zatvoreni u neke, ako idete automobilom, recimo, kao da se vozite u sobstvenoj sobi i gledate kroz prozor nešto drugo, ali niste i prisutni u tom ambijentu, nego ste izolovani. Tako da je, novinari vole da kažu, taj povratak slobodi bio glavni motiv za tako nešto. Ali u stvari kombinacija i malo avanturizma i želje da upoznam druge narode, a i da iskusim nešto novo.
Ti si u tom dugačkom putu 16.000 km prošao Bugarsku, Tursku, Gruziju, Jermeniju, Azerbejdžan, Kazahstan, Rusiju i Mongoliju, sve do Vladivostoka i prvo što svim vozačima padne na pamet je kako je taj motor izdržao, da li je bilo nekih problema i gde naći servis u Mongoliji. Jeste. Kako to ide? Motor je izdržao do kraja, nije bilo sporno tako nešto. Ja sam se potrudio da rizik od tehničkih problema svedem na minimum, tako da sam investirao praktično u kupovinu motora koji je baš za te namene i napravljen. To je BMW-ov motor GS Adventure, koji ima nekih 1200 kubika i 125 konja i kao nov, objektivno su bile minimalne šanse da se tako nešto desi. Međutim, to je ipak mašina i vi nikad ne znate šta može da bude. Današnja tehnologija je takva da šta god bude, ja tu ne mogu previše ni sebi ni njemu da pomognem. Tako da je moje jedino bilo da rizik svedem na minimum. Najekstremniji deo celog putovanja je to u stvari što sam išao sam. Zašto sam išao sam, me mnogi pitaju. Teško je naći partnera za ovakve ideje. Recimo, da dam tako diplomatski odgovor. Prosto ima malo kandidata koji su zainteresovani, a mnogo elemenata koji su interesantni i koje treba ispuniti. Ali postoji taj strah. Da li ćeš se razboleti? Eto, pomenuli smo možda mogući kvar na vozilu, odnosno na motoru, i taj Sibir koji je dugačak 6.000 km, to je opet velika razdaljena. Da se baš tu nešto ne desi. Gledajte, jer smešno ako javno da nam priznaš, pa da, strah me je bilo. Gledajte, teško da mogu da to definišem strahom, ali nelagodnost sigurno da postoji. Ono što sam ja razlog zbog čega sam se odlučio na ovako putovanje, a imajući u vidu sve elemente koji predstavljaju rizik, jeste što postoji mogućnost kontrole rizika. I rizik u životu ne možete uvek da izbegnete, ali možete donekle da ga kontrolišete. Tako da, u prethodnoj rečenici ja sam rekao da sam taj rizik što se motora tiče smanjio na minimum. Što se tiče samoće, nostalgije i ostalog emotivnog stanja koje može da vas ovako polakomi u toj nenormalnoj avanturi, nisam tu imao neku dilemu jer dobro poznajem sebe baš iz tih nekih ekstremnih situacija gde sam duže godina bio u nekim okruženjima koja nisu baš svojstvena ljudima koji se bave, da kažem, normalnim, koji žive normalan život, jel? Tako da sam znao da to nije neki izazov. Što se tiče zdravlja, da, predstavlja izazov, ali sam se trudio da ipak i njega svedem na minimum. Ono što mi neprijatno iznenadilo, to jeste Sibir, i to u poslednjoj toj etapi od nekih 4.000 km, temperatura... Je li to bilo najteže? Pa verovatno je da jeste. To je ono što se apsolutno nisam nadao i zašto se apsolutno nisam spremao. Drugi će da kažu, pa šta si očekivao, ideš u Sibir, neće valjda da bude 30 stepeni kao na moru. Pa to je tačno, ali u pripremama koje su trajale inače duže nego samo putovanje, prosečna temperatura nije trebala da bude ispod 14-15 stepeni. Meni je bilo od 2 do 7 i sneg je padao, i zadržavao se, srećom, pored puta, ne na putu, i smrzo sam se. Ali me grlo nije zabolelo, kijavicu nisam dobio i presrećan sam zbog toga, jer bi to bio jedan banalan razlog da ne nastavim dalje putovanje. Sa ove distance, kako razmišljaš danas? Da li je trebalo 20.000 km ili šta mi je to sve trebalo, ili aha, sad ću ja na neki od 25.000. Kako danas razmišljaš? Da li je bilo sve ovo potrebno? Eto, prošlo je bez većih problema, prošlo je bez bolesti, bez kvarova. Da li sada žališ što nisi otišao koji kilometar više? Ili je ovo sasvim dovoljno i nećemo više da imamo takve ekskurze? U stvari ne može više.
Zato što je to kraj praktično. Vladivostok je poslednje mesto u Velikoj Rusiji koji izlazi na Japansko more i Tihi okean i nema dalje. Kad dođete u Vladivostok, vi ste u okruženju gde vam je Severna Koreja na 70 km granica, gde vam je Kina na 30 km i sve ostalo vam je, ste prošli u stvari, ostavili ste iza sebe. A nije ni lako da se vratite toliko daleko i s tim putem. Tako da jedina je bila varijanta da se pređe more i nastavi dalje, ali to je priča koja nema kraja, objektivno. Meni je bila ideja prosto da stignem do kraja Rusije, do Vladivostoka, da time i završim taj svoj san i njega ispunim i vratim se zdrav, srećan i u jednom komadu kući. Ono što je lepo tokom tih 43 dana jeste da si imao priliku da obiđeš i mnoge gradove. Koji od gradova ti je najsimpatičniji? Kada smo mi poslednji put komunicirali dok si ti još uvek bio u Rusiji, najveći utisak tad u tom trenutku i najljepši ti je možda bio Soči. Da li je taj Soči ostao kao najljepši ili tek su ga prekrile emocijom neke druge metropole? U stvari u Soči tek treba da idem, jer motor dolazi nazad u Soči. Ali što se tiče gradova, i sami pretpostavljate da ih njih i previše bilo na mom putovanju, ja sam nekako trebao da napravim selekciju u koje ću gradove da svratim i da obiđem, a koje prosto samo da prođem. Kako se radi ta trijaža? Po onome što se zna ili po upravo o tome da nikada nisi bio i niti čuo o tim gradovima, pa ćeš onda baš tamo? Da, to je interesantno pitanje. Ja sam se pitao kako da napravim selekciju od gradova gde nikada nisam bio. Verovatno svaki grad ima nešto svoje lepo, interesantno se vidi. Ali s obzirom na period koliko će to putovanje da traje, odnosno koliko je trajalo, i broj zemalja kroz koje sam išao, ja sam ipak morao racionalno da svedem to na neku meru. I odlučio sam da to budu pre svega glavni gradovi zemalja. Tako da sam obišao, ne računajući Bugarsku i Tursku, koje su na neki način naše komšije, jel? I lako dostupne, obišao sam u Gruziji Tbilisi, u Jermeniji Jerevan, u Azerbejdžanu Baku, u Kazahstanu Astanu i u Mongoliji Ulan Bator. Do njih sam otišao motorom i od svih tih glavnih gradova sigurno da svaki ima da ponudi nešto super interesantno i mogli bi da pričamo dugo oko toga, ali verovatno najveću impresiju je ostavila Astana, glavni grad Kazahstana, koja nema više od milion stanovnika, ali prosto kao bivša Sovjetska republika i neka zemlja koja je relativno skoro stekla nezavisnost, a imajući u vidu da poseduju ogromna prirodna bogatstva i da su pre svega bogati naftom i gasom i nekih 18 puta veći nego Srbija, oni su uspeli da od svog glavnog grada naprave stvarno čudo. To je grad koji, ja ne znam da li će u Srbiji postojati takav grad za nekih 150 godina. Ja sam znao dosta o njemu i zbog toga sam se na neki način odlučio na tu stranu, ne samo o njemu, nego o tim gradovima više nego drugi ljudi, jer sam imao i kolege iz tih zemalja s kojima sam radio, ali ta arhitektura koja je ultrafuturistička, to opredeljenje da se živi u nekom 23. a ne 21. veku je stvarno ostavilo izuzetnu impresiju na mene. Jer to ono nešto što tebe kupi. Prošao si tolike hiljade kilometara i video tolike gradove, jer te to vuče, futurističke zgrade. Pa vuče me i taj futurizam, ali vuče me i tradicionalna arhitektura i nešto što je moguće vidjeti recimo u Rusiji,
koje je suprotnost u odnosu na tako nešto. Ali ono što me pre svega vuče jeste taj, čini mi se, kosmopolitski duh i želje da upoznam druge narode, nacije, destinacije i prosto da pozitivan uđem u tu priču. Ta varijanta tipa šta ako te neko napadne, presretne, ne znam, To su mišlje poručivale sigurno. Jeste, da, prosto... Pa da te pokrade, da, pokrade me, kaže ti, momak, ajmo motor, a ti peške nastavi gde god si pošao. Nisam siguran da je previše realna i objektivna. Takav strah dolazi iz neinformisanosti, a ne iz objektivnih informacija koje postoje. Ne kažem da je nemoguće, ali je zaista svedeno na minimum. Recimo, na ovom putovanju nijednu lošu i negativnu situaciju nisam imao, a mogu da vam pričam i tekako pozitivnim, prijateljskim, gde sam ja upoznavao silne, silne ljude iz tih zemalja, koji su sami prilazili, čestitali, čudili se odakle dolazim, čudili se kuda idem, čak i kad sam došao na pola puta, njima je to bilo fantastično daleko, ali u svakom slučaju davali podršku i tapšali po ramenu. Velika podrška je bila i odavde iz Srbije, iz Niša, od kolega, prijatelja, drugara iz škole. Svakodnevno, čini mi se, na društvenim mrežama mogli smo da vidimo tu podršku. Ono što je bilo lepo jeste da si ti delio slike na svom Facebook profilu gde god da si stigao. Ti si nas počastio tim lepim slikama i lajkovi su leteli na hiljade, čini mi se, ova 43 dana. Pa jeste, to je na neki način i mali socijalni fenomen za mene. Ja to nisam očekivao. Ja sam hteo da napravim malo drugačiji, ovako pravi, osvežavajući pristup jednom putovanju na destinaciju gde je relativno malo ljudi bilo, i to je nama kompletno nepoznat kraj planete. Ali da će to izazvati ovako... Ovoliku pažnju. I da ću dobijem toliku podršku i da svako večer kad stignu na novu destinaciju bude toliko zahteva za prijateljstvo i čestitanje, to stvarno nisam očekivao. Ali mi je drago što nijedna negativna poruka nije bila tamo i što se završilo isto u tom duhu i ljudi pitaju, pa dobro, šta ćemo mi sada? Jer mi volimo kad legnemo uveče da na tenane prelistamo sve te slike, fotografije i postove. I pročitamo tvoj tekst, ali nekako će sad biti prazno, gde ideš dalje i tako dalje. Pa ćemo im otkriti gde ideš dalje. Pa da vam kažem nešto. Odmaraš neko vreme. Sigurno da ću ja da odmorim nešto neko vreme i da sredim utiske iz zemalja odakle sam stigao. Ali eto, razmišljam o nečemu već. To nije više jednostavno, sada tu treba puno elemenata ispuniti i vreme i motive i logistički organizovati to i finansijski naći podršku, jer ovo putovanje je bilo skroz na ličnu inicijativu, bez ikakvog sponzorstva i bilo kakve podrške, osim eto medija koji su se na sobstvenu inicijativu zainteresovali. Sada možda postoji mogućnost da bude taj neki sledeći put i da motor bude sav izlepljen nekim reklamama, pošto sam potpuno sigurna da će lakše biti doći do tih nekih sponzora. Po motor se ide kad? Po motor idemo kad mi jave da je stigao u Soči. Eto, i to je interesantna informacija. Zašto Soči? Pa zato što je jako blizu naše zemlje, to je prva stvar, jako interesantna turistička destinacija. 2014. je tamo bila Zimska olimpijada, pa je tu uložen jedan neverovatan finansijski iznos od strane Rusije od 55 milijardi dolara. Ja prosto ne mogu da zamislim kako bi izgledao jedan grad kad bi milijardu dolara uložili samo u grad, a kamoli 55 milijardi. Pa eto, hteo sam da spojim lepo i korisno. Verujem da će to negde biti oko 1. oktobra. Meni neće trebati više nego par dana da dođemo odande, jer je to neki 2000 kilometara. Nekih 2000 kilometara. Tako da, eto, to je plan.
Hvala na ovom gostovanju, hvala što si ove utiske podelio sa nama. Ja verujem da se oni još uvek slažu, da svaka kockica tek dolazi na svoje mesto. Čekamo te da ponovo kreneš. Nadam se uz neku jaču podršku u tom nekom materijalnom smislu, da mirne duše odeš na taj put, mada i ovako bilo bez problema. Lepo si ti nama provedena u gradskoj kući. Da. Svi ćete tašiti po ramenu i reći bravo, gde ti je taj motor da se slikamo, ali evo, da, objasnili smo da gde je. Pa te čekamo ponovo u studiju. Hvala vam, hvala vam na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Ono što pričam u narednim minutima jeste kako je stanje na putevima, potpuno prirodno posle ovako jedne priče. Proveravamo da li ima gužve na niškim putevima i da li smo se konačno svi vratili sa godišnjih odmora.